Evo nas u prelistavanju, gost ovog jutra Ištvan Kajić, analitičar medija i koleginica Irina Veljković. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, dobro jutro. Imamo brojne teme. Brojne teme, ali onako, pošto je Ištvan analitičar medija i onako što posljednjih nedelja, mogu kažem i mjeseci, Đilas, Šolak, između ostalog, i o tome smo pričali mnogo ranije kada ste vi ukazivali na tu povezanost. Danas... Mnogo ranije u drugih. Da. Srpski telegraf na četvrtoj i petoj strani kaže: lider Saveza za Srbiju omalovažava sve građane. Đilas vređa Srbiju, Srbi su glupi. Zašto to kaže? Građani bi poverovali da je Zvezda figurativno sa tri razlike pobedila Liverpool kada bi to objavila televizija, rekao osnivač. I time ponizio sve birače. Da, i tamo piše u ovom krugu piše da mu niko ne veruje, da 80% građana misle da je lopov, da je lopov, da je tukao ženu. I ima firmu na Rajskim ostrvima. Ali interesantno je, znači, Đilas i uopšte ta opozicija, ajde da kažemo ta, nakon vešanja, silovanja, sada kaže da su Srbi glupi. To je omalovažavanje i vređanje srpskog naroda, između ostalog i glasače koji... Pa zanimljivo je da se on izvinio tada građanima, nije se izvinio ljudima kojima se uvrede, da, narodu. Jer oni prave razliku između građana i naroda. Da, da. Nije se izvinio ljudima kojima su te uvrede bile zapravo namenjene. Što je onako, šta vam to govori? To govori da je sve u sklopu nekog programa, nastupa, politike. Nema tu... Svašta je dozvoljeno, pa i naj, da kažem, notornije laži su dozvoljene u cilju političke borbe. I to koliko je on beskrupulozan u tome, vam govori koliko ove sve detalje koji su vezani za njega, i to da je učestvovao u malverzacijama dok je bio gradonačelnik, da je svojim firmama davao, da kažem, povoljnije uslove rada nego nekim drugim, što je potvrđeno u izveštaju Saveta za borbu protiv korupcije i tako dalje. Ovo privatne stvari vezano za njegov život su takođe tačne, ali da ne ulazimo na to, ali on govori o tome kako su to sve laži. Znači, on nema problem, to je kao čovjek koji, na primjer, može da prođe na poligrafu, jer nećete ni jednu, da kažem, trunku nervoza osetiti kod njega dok vas gleda u oči i laže. Evo, jedan samo primjer. On je u emisiji, kada ga je pozvao Jugoslav Ćosić, u emisiji Pressing, i pitao: da li ste vi i Miroslav Mišković bili vlasnici Presa? On je rekao: ne, to je neistina. Dobro znamo da je. Pogledajte, znači, taj Jugoslav Ćosić to vrlo dobro zna da je tačno. Svi znamo da je to tačno. Verica Barać je napisala, znači, sve to postoji. Dragan Vučićević je tada radio za tu dvojicu tajkuna i bio je glavni urednik. I ovaj ga gleda u oči i kaže: ne, to nije tačno. I kad vidite to, šta vas dalje prosto zanima? I to prođe. I onda oni to stave kao vest: Dragan Đilas nije, ili Dragan Đilas dve tačke, nisam bio vlasnik Presa. Govori o medijskoj slici. To je uvreda. Da, jer evo imali smo... Kao i ovo, da vam kažem, to se sad nastavlja sa ovom pričom vezano za njegovo učešće u poslovanju sa Šolakom. Dakle, negira on, negira Šolak. Imali ste to saopštenje Dragana Šolaka koje izgleda kao da sve više zapravo potvrđuje sve ono što je ovih dana rečeno o odnosima njihovih firmi, offshore kompanija i tako dalje. Da se Dragan Vučićević sklonio od svog tutora, misleći na predsjednika Srbije, pa da onda uđe u tu neku... Naprimjer, jeste, vratit ću se na to, ali u tom pismu, na primjer, stoji da ta njihova malteška firma, pazite, znači, on osniva maltešku firmu zajedno sa Jadrankom Drinić, koja je jedna od najeksponiranijih direktorki Dragana Đilasa. Pa i sad to nema veze, navodno, sa Draganom Đilasom. Pa kako biste? Jesmo mi naivni ili šta? Znači, on priznaje da je to i onda kaže: da, ali ta firma ima 0 dinara prometa, ništa. Čekaj, ako ta firma ima 0 dinara prometa, zašto si je otvorio? Čemu služi onda ta firma? Shvatate kako se ukopava dok pokušava da odgovori. A onda prelazi na ovog mentora, šta je on već napisao, naravno misli na predsjednika. Da, da. I na odnos predsjednika i Dragana Vučićevića. E, tu treba da se kaže jedna stvar.
Dragan Vučićević je postojao i pre Aleksandra Vučića i radio je u svetu medija isto ono otprilike što radi i danas. Tada je radio za, ne znam, Đilasa, Miškovića, pre toga je radio za Koštunicu, za neke druge, počeo je tamo u Panorami sa Grubočićem. Dakle, nemojte da zaboravljamo ko je Dragan Vučićević u svetu medija. I kad mi danas neko kaže da je Dragan Vučićević pod kontrolom Aleksandra Vučića, ja se na to samo nasmejem, jer ja znam da je taj Vučićević kroz svoju karijeru uvek izvlačio korist od svakog koga je navodno podržavao, a u stvari je sve radio za sebe. I budite uvereni da taj Vučićević danas takođe radi za sebe, a ne ono što pokušavaju svi ti takozvani nezavisni novinari da kažu. Dobre, kako da sve ono što se... Ili... Da vam kažu, ide ta priča kako otprilike na tom nivou, da svaki naslov u tom Informeru, svaki tekst, svaka etiketa, da je to Vučićevo delo, da to nije Vučićevićevo delo. A svi znamo kakve su sklonosti tog Vučićevića i da on prosto se od svakog čoveka otme se kontroli, ima tu svoju, da kažem, ličnost kojom nastupa i on je takav bio i ranije. Uvek je gasirao, uvek je imao takvu vrstu naslova, ti izdajnici, strani plaćanici, to je on, to nije Vučić, to je on i to treba da se zna. Ali zašto se priča na drugačiji način? Pa zato što hoće da se uvede da Vučić zapravo kontroliše Vučićevića i da na taj način ostvaruje tu kontrolu medija kroz te tabloide i tako dalje. Kad kažemo kontrola medija, Obradović, kada kažemo Obradović, mislimo na novinara Obradovića, kaže da sloboda medija u Srbiji meri se u miligramima. Jeste, to vam je... Da li se meri sloboda medija u miligramima? E, to imate sad, dakle, nastavak ove priče o kojoj sam sad ispričao, a to je da je proglašena, da kažem, jedna atmosfera od strane njih, da šta god objavljaju provladini mediji, dakle, mediji koji očito podržavaju vlast, vi, Pink, Informer, Srpski Telegraf, Alo, dakle, Happy, delimično, znači, svi vi ste pod nekom instrumentalizacijom, ali kvalitet onoga što objavljujete je ravan laži. I sve što izlazi iz vaših medija je laž, treba zanemariti i zato oni govore o tome, i sad, ne daj Bože da uzmemo kao, da kažem, hipotezu, da vi objavljujete laži, a onda se desi u jednom trenutku da objavite nešto strašno istinito. Zašto njima treba ta priča? Pa da bi se i to istinito što objavljujete sakrilo kao laž. I takva je, na primjer, epizoda ova sa Đilasom i Šolakom. Znači, izađene, možemo da diskutujemo oko toga da li je Vučićević to na pravi način. Dobro, ali mene ono što interesuje... Ali to je istina. Dakle, te firme ako povezane... Kažemo, dobro, da, ako kažemo istina... A onda oni kažu, nećemo zato što se to pojavilo na studiju B. I to nam je dovoljen argument. Da, i onda se... Ili to je na Pinku bilo, ali, pa nećeš onda Pinku da veruješ. Tako je, ali ono što je meni interesantno, između ostalog, Olja Bećković je izjavila, kaže da borba za slobodu medije, borba za pravo novinara da postavi pitanje, jer vlast funkcioniše na lažnoj slici koji stvaraju medije. E, to vam je ta lažna, kao paralelna slika. I sad kaže pravo novinara da postavi pitanje. Vi ste napravili paralelnu stvarnost. Čekaj, sve što vi ovo... Pravo da postavi novinara pitanje. Medijska kuća Studio B nije mogla da postavi pitanje, ako kaže pravo novinara da postavi pitanje, kome? Predsjednik u državnoj konferenciji za novinare, svaka medijska kuća je dozvoljena da prisustvuje konferenciji za novinare, da postavi svako pitanje. Da li se predsjedniku svidelo? Ne. Da li vam se sviđa odgovor? To je na nama. A kod opozicije vam ne dozvoljavaju da prisustvujete konferenciji za novinare, zatvaraju vam vrata u izbornim štabovima. Konkretno, ja sam bila u toj situaciji. I ta Olja Bećković je uspjela duže tamo gde vi niste uspjeli. Jeste, kod Vuka Jeremića, takođe nismo mogli da prisustvujemo. I kaže pravo novinara da postavi pitanje. Šta, kažemo da mi nismo novinari, a oni su novinari. Da. Opet vređenje ili temerstvo. Ne samo to, nego to su izvukli kao zaključak zato što objavljujete laži. Pa čim objavljujete laži, vi niste zapravo novinari, jer sve fabrikujete i ništa, kažem vam, čemu to služi? Ja sam doživeo, na primjer, da na sudu u jednom sporu me advokatica sa suprotne strane pita, pa da, ali kao vi citirate, ne znam, navodite Informer, navodite ovo i ono, pa da li vi znate kao da su ti mediji objavljuju najviše laži? Prema nalazima saveta za štampu. Ja gledam ovako, pa čekaj, sad hoćeš da mi kažeš da šta god da citiram iz tog lista, to je netačno. Onako ad hoc. Šta? To im je cilj. Znači,
Vučićević, na primjer, je sam kriv za svoje naslove, sam je kriv za svoje preterivanja, jer on to radi i zove to lepršivim novinarstvom. Ali šta kad se pojavi istinita informacija o Informeru? Šta onda? Znači, onda on plaća cenu što mu drugi govore da je to laž, zato što je sve ostalo okolo možda preterano, netačno, lepršavo i tako dalje. I to vam je ta nesreća sa tabloidima generalno, a oni to namerno ne žele da razlikuju, da malo realnije razmišljaju, oni bi rekli, pa čekaj, ja evo, ja sam u stanju da priznam da kažem da nije sve u Danasu laž, da nije sve na N1 laž i tako dalje i tako dalje. Ima dosta manipulacija, to je druga priča, ali nikad mi ne pada na pamet da totalitarno razmišljam i da kažem, pa vi sve lažete, pa vama neću ništa da verujem, i tako dalje, i tako dalje. A što se tiče onih miligrama, kao sloboda medija se izražava u miligrama, da. Šta to znači? To sad hoće da kažu sledeće, da niko nije dovoljno hrabar da se usprotivi toj sceni koju ste vi izgradili. Samo je Miodrag Sovil na konferenciji da, za štampu sen jedan bio dovoljno hrabar, a sad da, vi meni recite da li grešim. Da ti novinari sa N1, prvo, imate situaciju da oni dođu na konferenciju za štampu i uopšte se ne prijave za ta pitanja i tako dalje, a onda im umeđu vremenu ako predsjednik nešto kaže, ne znam šta, što njih provocira, stiže im SMS poruka na telefon od novinara, pitaj ga ovo sad, pitaj ga ono, nastupaj ovako, nastupaj onako. I to se upravo desilo. Taj Miodrag Sobil, nije on hrabar, pa je on sad ono, rekao nešto zato što on nije izdržao, pa je morao da odbrani novinar, zamislite RTS-a, koji su zbog toga toliko, da kažem, bili izrevoltirani što je taj čovjek to uradio, s ovom povukli reklamu, ovo je sa svog sajta o SBB-u, taj čovjek je dobio to na telefonu, da to treba da kaže, to je bio njegov zadatak. I od njega sad prave slučaj nekog hrabrog novinara. A ja ću sad vama da kažem nešto vezano za tog novinara. Taj novinar je radio u radiju 021, znači u Novom Sadu, postao je poznat po tome što je lansirao aferu vezano za ćerku Jorgovanke Tabaković 2013. godine, koja ne znam kakve privilegije ime, navodno ta ustanova gde je ona radila je nju stipendirala i slala ju na fakultet. On je napravio priču o tome kako ona ima prevoz. Dakle, kako ta, jeste sećate toga? Da, i ona je objavila jedan prilog, objavio je prilog kako je to sve sporno, kako je to sve ne znam kako, a onda pored ide slika, dakle, uverenje, neki nalaz koji potpuno demantuje taj njegov tekst. Kad su ovi iz uredništva Radio 027 videli kakva je to budalaština, oni su skinuli taj tekst. Kad su skinuli taj tekst, nastao im je jedan od prvih slučajeva takozvane cenzure na internetu. To mu je bila ulaznica da se pojavi i da se zaposli na televiziji N1. Dobro, a šta ćemo sa udruženjima? Nezavisnim udruženjima, udruženje novinara, jer čemu služe udruženje? Ajde da krenemo od toga čemu služe, s obzirom da je to Ljilja Smajlović kaže udruženje novinara postoje da bi razgovarali sa vlašću. Ajde, ja... Dakle, to je jedna serija, da kažem, debatna serija koju Fonica organizuje, zove se Kvaka 23, i tu uglavnom zovu svoje istomišljenike. Bilo je par slučajeva da zovu i neke druge ljude, ali zanimljivo je to da vas intervjuiše zapravo novinar koji misli isto što i vi. Znači, imali ste, na primjer, valjda Olju Bečković je intervjuisala Danica Vučinić. Dakle, Danica Vučinić koja je sa njom vodila zajedno kampanju kad je ona ostala bez posla na B92. Ovo pojavljivali su se zajedno na Aldozire. I protiče kad su bili. I sad su kao nekako sagovornice. Jedna je s jedne strane pa kao intervjuiš ovo. Pa to je pozorište. A ova druga, Tamara Skroza, intervjuiše Vukašina Obradovića i Ninu Smajlović. Koji su pravili potrošku za... Ovo je priča o tim miligramima, znači ta njegova patetična, klasična priča, kao i način kako je vladovao, navodno, a Ninja Smajlović, pročitajte mi još jednom, znači taj njen naslov... Njen naslov kaže, udruženje novinara postoje da bi razgovarali sa vlašću. Da, udruženje novinara postoje da bi razgovarali sa vlašću. E sad, pazite to. Ljilja Smajlović, naravno, to je sad deo jednog konteksta, tu misli na ovu medijsku strategiju. Da, kaže, ona predviđa da se na sastancima u vladi medijska zajednica pokušati da prepadne pod znacima navoda vlast i dođe do više ustupaka, dok će vlast pokušati da izneveri
ali da su to prisutni predstavnici Evropske unije. O čemu ona tu govori? U pitanju je ta medijska strategija koja se, da kažem, koju vlast razrađuje i novinarsko udruženje treba da učestvuje u tome. Međutim, NUNS se stalno klati. Hoće, neće, izaći ćemo, postavlja neke ultimatume. Ako ne uredite ovo do tog i tog datuma, mi izlazimo. Već jednom jeste, pa je ponovljen postupak, to znate. Lilja Smanović ispred UNS-a, mada više nije formalno predsednica UNS-a, ali i dalje vuče konce. Dakle, Lilja Smanović kaže da je ona za to da učestvuje. I sad pazite, taj njen stav i stav UNS-a je poznati od ranije. Ona je inače osoba koja vrlo rado učestvuje u nekakvim telima koje imaju veze sa vlašću. Učestvuju u onoj komisiji za ispitivanje ubistva novinara zajedno sa Vernom Matićem i tako dalje. I to je dobra stvar. Ali šta je, da kažem, jedna zamka u toj njenoj izjavi. Ako proširimo kontekst te izjave i ako to posmatramo da se to ne odnosi samo na tu medijsku strategiju, onda dolazimo do zaključka, do jednog vrlo opasnog zaključka, da ta medijska udruženja konstantno vode nekakvu bitku sa vlašću i gledaju na odnos kako vlast tretira medije. Novinarsko udruženje primarno bi trebalo da imaju sasvim drugačiji posao, a to je da unapređuju novinarsku profesiju. Naravno, može se i na taj način unapređivati, ali oni su toliko opterećeni tim odnosom vlasti. Da li se vlast meša, da li vlast dozvoljava, ali nisu bili tako nikada. Da, interesantno da oni nisu bili toliko aktivni do 2014. godine. Pojenta je sledeće, da ta veza između vlasti i medija nije primarna veza. Primarna veza je da održavate među novinarima jedan pristojan nivo profesionalnosti, a to znači da udruženje mora da bude ustremljeno na novinare i njihov, da kažem, nekakav... Da štiti prava novinara? Ne, pazite, to je jedna priča. Štiti prava, to vam je ova sindikatska priča. To je to što potencira Lilja Smajlović. Dakle, ta sindikatska priča... Ali dobro, bilo je slučaje da su novinari zaista stradali na različite načine. Da, samo je pustite da kažem to do kraja. To je ta priča, novinari ugroženi i tako dalje. To vam je samo jedna strana priča. Ako vi svoje udruženje, kao što to radi Lilja Smajlović, organizujete kao sindikat, da ona pošto poto brani novinara, nešto se desi s nekim novinarom, izgubi posao, imali ste slučajeve, Škoro, ovo, ono, ja sam imao prilike da pričam sa njom. I razgovarao sam puno puta s njom i rekao sam njom, Ljiljo, dakle, stvar je sledeća, ispitaj šta se desilo u slučaju, nemoj po defaultu da braniš novinare, jer ako po defaultu braniš novinare kao neka vrsta sindikata, ti tebe onda ne zanima koliko je taj novinar profesionalan. Ako polaziš od toga da je uvek vlast napravila neku grešku, da je uvek vlast kriva za taj odnos, pa ti onda na novinara i tebe uopšte ne zanima kvalitet tekstova tih novinara i šta oni zapravo rade. Prvo ispitaj to i onda se stavi na jednu stranu. Naravno, ali čekajte, nije to sindikat. To je kao firma, pa sad imate sindikat, pa sad oni štite. Ali udruženje koje se bori za određena prava i tu naravno postoje problemi. Njihov osnovni zadatak je da vode o profesionalnosti. To ne znači da treba obzirati državu u svakom. Oni to makom rade, vidite. I ova izjava kada se proširi, taj njen, kažem, ona jeste data u kontekstu, ali ja znam da ta žena razmišlja i generalno tako. I da je svoje udruženje organizovala kao sindikat. Dakle, to malte ne se dele paštete. Razumete dok le to ide umjesto da se bavi nivom profesionalnosti i da kritikuje. Pazite, u svakom svetskom, dakle, u zapadnim zemljama, kodeksu novinara je zapisano da novinarska udruženja moraju da brinu o profesionalnosti i da kritikuju međusobno svoje članove, dakle, novinare. Da, ali onda dolazi... Novinare da kritikuju, a ne vlast. Skoro se u medijima upravo raspravilo o tome ko je zapravo novinar, ko nije. Pa to upravo kaže mi. Ja imam mišljenje da dogod je takva situacija da su oni ustremljeni prvo na vlast, a slepi su za ono što se dešava u njihovim redaju. Jer ako si ti naklonjen vlasti, odnosno, kažeš naklonjen, ako razmišljaš na taj način, ti nisi novinar, zato što njima trenutno tako odgovara. Zašto ti kažem? Sve vreme se priča, znate, ugrožene su medijske slobode, to sa Evropskom unijom, ne možemo da uđemo takvi sa Evropskom unijom. Ali tako nije bilo 2010. 2011. Naravno, nije bilo nikakvog dijaloga, nije bilo ničega. Udruženja apsolutno su služila, uopšte nisu se bavili vlasti. Ajde da preokrenemo, pa sad ja vas pitam, u redu, vlast će uraditi ono
što je u njenoj moći da uradi. Ali ovaj drugi posao treba da urade novinari. I sad ja vas pitam, ako s jedne strane ne možemo da uđemo u Evropsku uniju zato što nema dovoljno slobode medija, ne znam šta, a da li možemo da uđemo u Evropsku uniju dok je jedan predsednik udruženja Slaviša Lekić? Ili ne znam, dok je na čelu lista danas notorni tabloidni novinar Draža Petrović. Da li možemo takvi da uđe u Evropsku uniju? Pa dajte zapisajte se jedno to. Pa tek kad se to promeni, kad jedan Slaviša Lekić, kad budemo živjeli u državi, da Slaviša Lekić ne može da postane pa koliko je noca, samo ta ćemo biti koliko nešto. Koliko je samo novinar, koliko je samo novinare izgubilo posao i koliko su bile ugašene, ako se setimo borbe, ako se setimo portala, koliko su bili ugašeni za vreme pre Aleksandra Vučića. Naravno, da, ali i onda danas imate Olju Bešković koja kaže... I gde su onda bila tada udruženja da brane upravo to što kaže Adriana prava, da. Znači na posao, na slobodu govora oni kažu, i to. Oni, tada oni se o tome nije govorilo. Oni optužuju vas da ste vi licemerni. Zato što vrlo dobro znate da ste pod kontrolom, a ne usuđujete se da budete kao sovi, da reagujete, da rezom branite novine, RTS-a i tako dalje. Oni kažu to. Ali sa druge strane, dakle, licemer je pravo, je to što ste vi sad rekli kako je bilo nekada, kako je sad, je sa njihove strane. Znači, oni su ti, i Olja Bećković kaže, ne ubijaju danas novinare, kao što su nekad, ali, kaže, čujem sve više da novinari umiru. Da su bolesni i da umiru. Pa kao sad, Vučić ih je napravio bolesnim i ovi umiru, valjda, zato što su nervozni ili ne znam od čega umiru. Pa je sad kao i za to kriv. A da ne pričamo o tome kako su pokrenuli priču o nekadašnjem zakonu o informisanju za vreme, znači, 98. godine. Tu su sad napravili kao godišnjicu i, naravno, napravili su prilog u kome je glavni negativac Vučić. A sad ja vas, i naravno, svi zakon nazivaju Vučićevim zakonom. I sad ja vas pitam, ko je 98. i 99. taj zakon nazivao Vučićevim zakonom? Niko. Svi su govorili Šešeljev zakon. Šešeljev zakon o informisanju i Šešeljev zakon o univerzitetu. To su bila, da kažem, ta dva kolokvijalna imena. Niko nije to govorio kao Vučićev. A sad, pa ne, Vučić je zapravo autor svega toga. Vučić je zapravo sve te članove tog zakona pisao, on je taj mastermind sa, ne znam, 20 i nešto godina, koliko ima dok je bio tamo u vladi ministar, on je sve to osmislio, a sada je samo kapitalizovao. E vidite kako je to obrnuta priča tada bila, tada je, dakle, Šešelj bio glavni uzročnik svega, a danas, pošto je Šešelj samo neka figura tamo, da, ne znam, skrajnuta, sada je Vučić u stvari stoji i sve vreme stavio iza toga. Ili možemo da prokomentarišemo još i makar neke naslove, pošto su važni, na večernje novosti danas pišu Putin optužuje Sjedinjene Američke Države dronove, teroriste, navode Amerikanci, rekao je Putin, to je jedan od naslova, a drugi, važna stvar, konačna ofanziva, u Parizu će se 11. novembra okupiti krem svetske politike, 4 svetska lidera, seku kosovski čvor. Kako komentarišete Ištvane ovo? Prvo da vam kažem, vrlo oskudno, zato što ne volim da komentarišem uopšte te političke, ovo vezano za Putina, koliko ja mogu da, ali kažem vam, uopšte nisam politički analitičar, ali mogu da vam kažem da je to vezano za ovo Trumpovo, dakle, najavu da će izaći iz sporazuma. Naravno, onda su Rusi odgovorili kako to ne može bez nekakvog rata ili verovatno će biti rat ako se ovaj povuče iz tog sporazuma. I sad su to međusobne pretnje. Ovaj preti je prekidom tog sporazuma, ovaj sad uzvraća da ovaj nije prekinuo taj sporazum i tako dalje, tako dalje. Dakle, to je vezano zapravo priča za sporazum koji je Trump inicirao da će da izađe iz tog sporazuma. A Trump, sa druge strane, da vam kažem, njegovi interesi su zapravo interesi i on gleda, on, to je potpuno poznato, vodi državu kao što vodi firmu. Da. Dakle, to je, onako gleda, on kaže, pa imamo ovde gubitke, mi ovde više dajemo nego što zarađujemo, gubimo, ne znam, e, pa šta će nam ovo, ajde, izađemo iz ovde. I to je svima neobično, niko tako politiku ne vodi. Politika se vodi na drugačiji način, ali on, po mojom mišljenju, reafirmiše te neke stavove i kad pogledate, ja mislim da će to vremeno tek izaći na videlo, šta god mi mislili o Trumpu, ima i dobrih i loših strana, da su nekakvi realni potezi, te realne politike, odnosno tog boljitka za same Amerikance, ipak veći za vreme Trumpa nego za vreme bilo koje druge administracije. A će trebati malo vremena da se pokaže da je to bilo tako.
Rekla bih da je možda zaključak ovog prelistavanja i poruka razmišljajte svojom glavom. Hvala što ste bili u prelistavanju. Ištvan Kajić, analitičar medija, i koleginica Irina Veljković bili su u prelistavanju.